Jesi dolare lud. Ćao ljudi, dobrodošli na ovaj, tamo sam kažem, live stream video. Znate kako, ne znam kako da nazovem ovaj live stream, da svima sasnem u oči, ono, glupi ste, a bit ćete još gluplji kada budete shvatili da su ljudi, da ste slušali, verovali ljudima, laži. Evo ovako ljudi, slušajte. Legao sam u 6 ujutru. Probudio sam se u 9:30, znate kako im bilo loše. Au, sine. Strašno loše mi je bilo, povraćam. Joj, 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 brate, povraćao sam nešto, neku takvu kiselinu, da mi je kroz nos izašlo, nos me je pekao narednih 3 sata, brate, ono, ne znam šta si... Znači, kad sam zašmrkao, nije pekalo toliko. ne sad ozbiljno, stvarno ne znam. Nešto, evo sad sam, i onda sam opet legao, posle sad se probudio. Znači, tako me peklo, tako me bolelo, bruka i to samo ova nozdrava i posle iz ove nozdrave sam non stop duvao nos, nešto mi i dalje curilo. Valjda ta kiselina, jeo sam, čim sam legao neko testo, nešto. baš mi je bilo loše, počeo stomak da mi kida. Užas, povraćao sam na sve pare. Ali to nešto sam ispovraćao, zubi mi utrnuli, nos me boli, peče, muka. Brzo sam došao sebi na fazu, ali sam bio jako izmučen, jako umoran. Ali, šta je sad bitno? Svi znate već šta se desilo, juče je bio live i svi pričaju o tome, svi dolar ukrao nekom malom pare, dolar ovo, dolar ono. Je sad, da dolar zapuši svima usta i kaže, najebe vam se majke, kad vi možete meni, mogu ja vama, onako momački, muški, zato sam uzao ovu specijalnu majicu, Puma je bem ti, ja ne luda ti jebem, ti ćeš mog bolesnog oca da diraš, danas ćeš mog suđeđenog tuđeg. Imaš ženu, decu, tako se ponašaš kao debilčina, teška vatora, sramota te bude, puj! Ja da sam na njenom mestu nikad ne bi bio sa tobom. Ti si, brate, ološ. A ja sad da ti imam priču. On, a i onaj Miška, znate svi, ono ljudi, dolar ukrao malom detetu pare, sad. Možda bi trebalo da me boli kurac, ono, znate, ono, kako si kažu, ali... Jebi ga, ajde. Još ovaj put i onda će bude kraj. Jer iz ovog puta svi će nešto naučiti. Kako sa budalama kada su previše glupi, a misle da su pametni. Valjda to i za mene znači. Jedna velika škola za sve nas. U slučaju da vas ikad neko isproziva, i u slučaju da vas neko napadne za nešto što niste uradili, i optužuje za sve i svašta, i to traje jako, jako dugo, evo, u mom slučaju traje već godinu dana. Morao sam na takav način da uradim sve ovo, da dođem baš do takoga, da mogu na kraju sada dođem i da vam kažem, nemojte da jedete govna, lažovčine jedne teške propale. Toliko lažete eto, kako sam spavao, sanjao sam jako lepe snove. Čak sam se čudio kako sanjam tako lepe snove, a povraćao sam. Vidite, čak sam i nešto danas lepši, pogledajte me samo kako sam lep. Lepši od Pume 100%, Anela, dođi, ajde. Vidi. Uf, Anela, joj. Dobro, ajde, neće više, dobro. Sad ću vam pokazem ono sve što su govorili, dolar ukrao pare malom detetu, dolar ukrao pare... bolesnom detetu, bla, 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 bla. I kada sam rekao, sve pare sam vratio, jesam vratio. Al koje pare sam vratio sve, sad ćete da vidite, ljudi. Buf, jer se vidi nešto? A, čekaj, stani, stani. Bam, brate. Ovako, taj dan... evo ga, znači, 150 dolara, 150 dolara, je li to ova dva valjda, brate?
Da, to je, evo sad ću vam pokažem tačno, evo ga, znači datum je pre 3 meseca, to je ovaj. Ne, ovo je jul 14. Jul 14. Stanite, stanite. Stanite. Samo malo, aha, evo ga, to je to, samo malo gore, još treba da se ide. Jul 4. Ne, evo, pa to je to, jebote led. Evo ga za luku. Evo ga. To je to. Ja, brate. Znači, ljudi moji dragi, jedine pare koje sam dobio od toga je bilo, ne znam, ovih 2, 3, 5 dolara, ovih 5 dolara i ovih 2, 3. Znači, ukupno, ako sam dobio 20 evra od toga, i to sve od ove braće, ni toliko, ja mislim da je bilo više oko 10 tog dana. E, posle nisam radio stream, nisam sakupljao pare. A sve ostale pare što su se tamo prikazivale, evo, vidite, 90, 20, 150, to je tih 200 evra o kojima oni pričaju, o kojima govori da sam ih ja ukrao. Zašto je ovo kako je tako, objasnio sam na jučerašnjem videu. Pa zato što sam znao ko su ti ljudi, znao sam da taj lik, taj mali miška, puši kitu s palatu, razumete ljudi? Znao sam da nije neko tamo koga... Ne znam, a s obzirom da sam također znao da Spalato ide redom od streamera do streamera i priča im nešto loše za mene, skamer prvo, zato što nimo šta drugo, pa se onda upecao na ovo i od sebe namestio toliko veliku budalu, verovatno namestio veću budalu od sebe nego ja što pravim od sebe sada sa ovim svime. Ali, ako ništa drugo, sad imam jedno pitanje za Spalata, ili pitajte ga vi. Spalato, objasni nam zašto si lagao. A on će kaže, pa vidite, lik se bode, samom sebi donira, kao što je neko rekao na streamu. Tom streamu, evo ovom streamu. Evo ovom streamu. Gde sam vas sve oterao, gde sam vas sve oterao u kurac fazona. Gde sam vam rekao, nema para, ne možete dobijete pare. Znači, vratit će se donatorima. I što, ja sam vratio, Aleksi sam vratio i ostalima koji su potvrdili. Ali, ove ovde pare nema. To vam je donacija koja dođete na Streamlabsu i pustite i ona sama iskoči. I vi ste se glupaci toliko upecali na to i namestili od toga tako nešto strašno, da je to haos. I eto vam jedan primer za sve ono ostalo što ljudi dođu i pričaju za vas, a u ovom slučaju za mene. Dolar skamer, dolar ono, dolar. Namestili ste reklamu za koju bi možda trebao da plati milione. Ako ništa drugo nisam dobio, dobio sam ovo. Ovaj dan, da se smem koliko ste glupi i koliko ste lagali u stvari ljude. Koliko ste u stvari vi sami znali da sve to što pričate nije istina, ali ste toliko forsirali svakodnevno dolar, šta god da se desi, dolar, to je onaj dolar što je ukrao malom detu pare, to je onaj dolar što je ukrao malom detu pare. Alo sine, koje pare, brate, nema i buraz, apsolutno, ne sadaš da ih nema, brate, nema. Dobro, evo, e kažem, evo Zvezda donira 100 dolara, to su prave, PayPal, vidi se. Ali ovo, brate, evo, ovo 90, ovo, namerno spala to masti hleba voda, namerno je bio prozivan da se upeca i upecao se. Namerno je tako urađeno jer sam znao ko su ti ljudi, tačno sam znao, namerno. Upecali ste se toliko na toliko glup i jadan način, toliko ste pričali o dolaru kako je skamo nekog malog uzo para, ovo ono. I govorio sam samo, okej, jeste, dobro, nisam, branio sam se, vi još gore, jesi, pobeđivali ste ovo, ono, čekaj. Šta ste vi u stvari uspeli? Šta ono, Spalato upalio stream? Ajmo svi se subscribe-ajte da uništimo s kamera. E pa sad ljudi, vi stavite prst na čelo ili gurnite u bulju i zapitajte se ko je skamer, da li sam ja skamer ili Mikša. A kada dođe Mile Puma i pita i kaže Mile Puma vređa decu. Kada kaže Mile Puma, gde vam je dokaz da sam vređao dolarovog oca, vi samo dođite na ove videe, na ove kanale ovde što vidite i pustite video i čućete deo gde kaže jebem ti mrtvu majku.
Pa s obzirom da može i mrtvu majku, onda ne moram sad da vam dokazujem da mi vređaju i oca, a ne samo on, nego ispalati i ostali moderatori na njegovom streamu su. Tako da, od mene više dokaza nema. Možete dobijete samo jednu veliku kurčinu. Kao i sad. Kao i... Ono, znači, šta da se radi? Morao sam da uradim određene stvari kako bi se ljudi upecali, jesu, i pogotovo ovaj spalatomanijak, brate, upecao se kao, brate, toliko ispu glup da gluplji ne može biti, ono, fazon. I to je to. Jeste, traja video 10 minuta, ali šta je tu je. Pokazao sam vam ljudi. Pare nisam ukrao. Para nije bilo. A, nema šta da se ukrade, razumete? Onaj koji vam je ukrao pare je u stvari spalato. I miksa. Miska, kako god da se zove lik, nabij ga na kurac, pederčina jedna propala. To su ti ljudi koji vam kradu pare, jer kako vam kradu pare? Krive jednu osobu za nešto i onda se požele malo ovo ono i onda vi njima donirate, lajkate, subscribe-ate, share-ate njihove vide i onda su oni skameri. Jer su vas prevarili, ispričali su vam priču koja je netačna. Iskoristili su priču kako bi jednog čoveka spustili na zemlju, a sebe digli. Jer razumete princip njihovog skamanja. Oni su lažovčine, patološki lažovi koji rade sve na prevaru. Iako ste prevareni, prevarili su vas. I sad svi vi koji ste išli kod njih na streamove i verovali u to i posle na vašim streamovima govorili njihove priče i vi ste toliko jadni i vi ste toliko glupi i glupi ste kao kurac od bika. Tako da, ljudi moji, veliki pozdrav za vas i vidimo se uskoro sa novim videom gde će biti svašta. Ćao.